Pozdrav svima, dobrodošli u novi video. U ovom videu rešavamo zadatak integral od dx kroz koren iz x. Pre nego što krenemo da rešavamo ovaj integral, ajdemo ovo dx kroz koren iz x da napišemo u nekom pristupačnijem obliku. Za početak smeta nam ovaj koren, želimo da ga se oslobodimo da on nestane, tako da ovo možemo da napišemo da integral od dx. Umjesto koren iz x možemo pisati x na jednu polovinu, dakle to je isto, taj koren i ovaj eksponent na jednu polovinu kod x, to je jedno isto, samo drugačiji zapis, to je sada dalje jednako. Neko voli ovaj oblik da zapisuje kao integral od 1 kroz x na jednu polovinu dx, ajde da ga zapišemo i tako. To je sada dalje jednako, sada nam smeta razlomak, ajmo da uradimo nešto da skinemo ovaj razlomak, to možemo da skinemo tako što ovde u eksponentu dodamo ispred ovog prva znak minus, pa će to biti dalje jednako integralu od x na minus jednu polovinu dx. I sada smo došli u situaciju da ovaj integral znamo veoma lako da rešimo, a rešit ćemo ga primjenom formule integral od x na alfa dx, a to je dalje jednako x na alfa plus 1 kroz alfa plus 1 i plus neka konstanta c. Dakle, sad je to dalje jednako. Ovde možemo kod našeg x na minus 1 polovinu, s obzirom da ćemo ga rešavati po ovoj formuli, svuda u ovoj formuli gde vidimo alfa, pisat ćemo minus 1 polovinu, dakle bit će x na minus 1 polovinu plus 1 kroz minus 1 polovina plus 1 i plus neka konstanta c. To je sada dalje jednako x na minus 1 polovinu plus 1, to je kao da imamo, ajde da kažemo, 1 minus 1 polovina, dakle samo sam ih okrenuo, možemo da im zamenimo mesta i ovde isto zamenimo mesta 1 minus 1 polovina i plus c. To je sada dalje jednako x na 1 minus 1 polovina. To je kao da imate jedno celo pa oduzimate polovinu od toga, pa kad od nečega celog oduzmete polovinu, ostaće jedna polovina. Kao da imate jedan hleb pa uzmete pola hleba od tog hleba, ostaće druga polovina. Dakle, to je x na jednu polovinu. Dole imamo tu istu situaciju, dakle, imamo jednu polovinu i plus c. To je sada dalje jednako. Potrebno je da ukinemo ovu razlomačku crtu, odnosno da ovu jednu polovinu podignemo gore. Sad, ako mi podignemo tu jednu polovinu gore, onda će se ona obrnuti i dobit ćemo recipročnu vrednost, pa će to biti, da kažemo, dve jednine puta x na jednu polovinu plus c. A sad to dve jednine nema potrebe da pišemo, pisat ćemo da je to jednostavno 2. Znači, to će biti 2 puta x na jednu polovinu plus c. I time je ovaj zadatak rešen. Neko to voli da zapiše i u obliku 2, a ovo x na jedna polovina, to je zapravo koren iz x i plus neka konstanta c. I to je, da kažemo, neki drugi malo lepši zapis rešenja ovog našeg zadatka, mada može i da ostane ovaj. To je to što se tiče ovog zadatka i što se tiče ovog videa. Ne zaboravite da se pretplatite na naš kanal i da lajkujete ovaj video. Uskoro se vidimo u nekom novom videu. Pozdrav i sve najbolje.